Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je Teša podcast, ja sam Teša Tešanović. Naš današnji gost je Dejan Petar Zlatanović, glavni i odgovorni urednik portala i YouTube kanala Srbin Info, istoričar i novinar koji je zaradio svoju reputaciju tako što je to u pitanju čovjek koji ide među narod. Za razliku od recimo puno novinara, kakvih ispadam i ja, koji uglavnom sede u studijima, snimaju emisije ili neki u redakcijama. Dejan je obilazio i proteste i sve moguće skupove i sva moguća narodna dešavanja da sa lica mesta prenese šta narod misli o političkim procesima i aktuelnim dešavanjima. Hvala ti, Dejane, što si gost u našoj emisiji. Pomoz Bog i hvala ti što si me pozvao. Šta očekivati od ove godine? Da li možda u ovoj godini nam se desi nešto katastrofalno, poput recimo priznanja nezavisnosti Kosova ili uvođenja sankcija Rusiji? Ono što, kako kaže Radovan, odlično je, super je, vrlo dobro, ništa ne valja. Da ga citiram za TV program, ali to je otprilike za našu situaciju. U kom smislu odlično je, vrlo dobro. Ja mislim, gore od ovoga ne može da budeš gde smo sad. Ako do sad ljudi nisu znali da je naša vlast kriminalizovana i da su među njima par njih i bolesnika, ali stvarno mislim bolesnika. Bukvalno misliš bolesnika? O da, ljudi sa šifrom Živković u pravo da trebaju političari, da, kao i tetkice. Ja se sećam dok sam predavao u školama, tetkice su morali da prođu državni ispit, odnosno da idu na lekarski pregled, što i normalno rade sa decom, otkud znaš. Neka zaješe metlo, šalim se. Ne, ali ako je tetkica mogla u školi da prođe taj ispit, lekarski pregled, zašto ne bi mogao političar, pogotovo moje iskustvo, a mislim da je i tvoje iskustvo, da mnogi ljudi kad postanu vlast, desi im se ne samo ono što je Nušić pričao u onoj mini drami vlast, ono kao kad se popneš na gore, ništa ne vidiš, nego stvarno kao da dobiju neku šifru. I izađu neke bolesti za koje nismo znali da postoje. Tako da mislim da bi trebali političari definitivno svake druge, treće godine da idu na lekarske preglede pa da vidimo da li su pre svega zdravi ljudi. Kada već govorimo o ljudima koji treba da idu na lekarske preglede, da li će, mislite da će Vučić u ovoj godini uvesti sankcije Rusiji? Pazi, vezano sa sankcijama Rusiji i ovo priznavanje nezavisnog Kosova, što si mi te pitao prethodno, Vučić je dovoljno inteligentan i iskusan kao političar da zna ako to uradi, odnosno ako do kraja ispuni sve zahteve koje mu pred njim daju elite koje vladaju Zapadom, odnosno pre svega Evropskom unijom, Britanijom i SAD-om, da je njegova politička karijera pri zalasku, odnosno da može da veoma brzo završi ili kao Ortega, ako se sećaš u Panami, od čoveka koji je bio američki igrač broj 1 do neko koje je zbog droge, od trgovine droga, što i jeste bio uključen u trgovini narkotika, postao neprijatelj broj 1 Amerike. Zašto? To je politika, evo koji istoričar se mi predstavio, znam, ne samo što sam učio na fakultetu, nego i kasnije, kad sam čitao vezano istorijske naučne radove, neka konstanta u spoljnoj politici Zapada i tih elite koje vladaju Zapadom od srednjeg veka pa na ovamo, kad imaju rimsko doba, kad im više nisi potreban, pustiti niz vodu. Nije to ova ruska priča koja čak i svoje izneverene prijatelje znaju da prihvate ili da budu lojalni. Zato svi kad sklapaju neki sporazum ili savez sa Rusijom, oni prvenstveno zbog toga rade, zato što znaju da su Rusi lojalni. Evo i sad samo digresije, ako je istina onaj trač koji se provlači kroz medije, ne kod nas, nego u inostranstvu, da bili su na Zapadu jako zaprepašeni, znam, o tome je pisao New York Times, ja sam čitao da nedeljama se saudijski princ, odnosno prestonaslanik ili šta je već, kralj, nije javljao Bajdenu. Jedan, posle ga je hladno primio, imate onaj snima kako se rukuje sa Putinom, a kako se rukuje i kineskim predsjednikom, a kako se rukuje sa Bidenom. Jedna od stvari koje je on izjavio zbog čega je takav njegov odnos, pa kaže, ovi
kad dođu anglosaksonci, nazovimo, a pitanje koliko su više sad to anglosaksonci, a da nije ni bitno, Amerikanci, Englezi ili neko drugi iz Evropske unije, kaže, oni obećavaju, ali ništa, mnoge stvari ne ispune, a insistiraju da suprotna strana do kraja ispuni sve što se obavezalo. Tako da Aleksandar Vučić će uraditi sve da zadrži status quo, to mu najviše odgovara po meni. I on to i radi. Znači, neće Vučić u principu hteti ništa da menja, niti da uvodi sankcije, niti da prizna nezavisnost Kosova, osim ako ga zaista ozbiljno ne pritisne. On bi da odlaže, to je njegova politika cela, od dolaska na vlast. Znači, konstantno da odlaže stvari, da ako može da ih ispunjava, ili da ih ispunjava na kašičice, ono, u sitnim koracima, nikako od jedan put. Jer on zna da pre svega vlada putem medija u Srbiji. I onog trenutka kad bude toliko očito, ne da mnogi ne znaju, nego sad mnogi znaju, nego da bude toliko očito da ljudi nemaju mogućnosti više da kažu e, sarađujem zbog Vučića, zbog patriotizma, zbog državnih razloga, zbog nekih drugih stvari. U tom trenutku, kad se to se dešava kad vi naglo donesete neku odluku, a kad radite ovako sitne korake, onda možete da imate jednog dvorskog, ajde, ludu, u smislu kao u srednjem veku, ali namjerno kažem kao u srednjem veku, dvorska luda u srednjem veku je bio i šef obavještajnih službi. Bio jako, znači, dvorska luda uopšte nije istorijski gledano ne. Figura. E, i onda možete da nađete jednog bokana da vam izigrava dvorsku ludu, u tom smislu, da opravdava vaše te poteze, da ono što je ludo i ono što je očito predstavlja kao veliku mudrost i veliku pamet u tom smislu i da priprema javnost da još veće i veće izde. E sad, šta ću, ja očekam, Zapadu se žure s druge strane, zato što Zapad zna ako se završi rat u Ukrajini, a da Rusija nije poražena, da je Rusija zadržala određenu teritoriju današnje Ukrajine, da je pripojila, kao što je pripojila Krim, da bude neka vrsta primirja kao što je bilo u primirju od 14. do 20. godine, 21. godine. Imamo na ratištu par stotina hiljada ljudi koji su i tekako prošli sve bitke, prošli su svašta, sa ruske strane, kao i sa ukrajinske, ali pre svega sa ruske strane, Rusija će imati mogućnost i potencijal da ih izveze, što ja kažem. Odnosno, kao u Siriji na poziv neke vlasti ili kad je neki njihov saveznik ugrožen, da reaguje. I to sa ovaj put obučeno vojskom. To zna Amerika. I Amerika, ja mislim, zato i pritiska Kurtija, rekla je Kurtiju, gazi sad koliko možeš, jer kad se razreši situacija u Ukrajini, bit će podeljene karte, sešće se za sto. Putin se pokazao da čovjek koji hoće da se dogovara, u smislu i da drži se dogovora, jer ovo sve što se dešava, ne dešava se zato što ruska strana nije držala se dogovora, nego i sama nemačka kancelarka bivša Angela Merkel je rekla da je Minsk bio kupljenje vremena. Sporazum je Minsk 1 i 2 za ukrajinsku stranu, a ne i da je to razlog zbog čega je i u stvari glavni razlog za ova ratna dešavanja u Ukrajini. Nevezano. I zbog takvih stvari Amerika sad gura Vučića maksimalno i Hill da odradi sve što njima odgovara, jer znaju da će imati manje mogućnosti za pritisak na Vučića ako se završe stvari u Ukrajini, na primjer ovog leta. Znači, Amerika želi da pre završetka ovog rata u Ukrajini završi pitanje Kosova u potpunosti. Da, ne samo Kosovo, nego cele priče na Balkanu da izbaci Rusiju sa Balkana definitivno. Ona ima problem i u Bugarskoj malo. Ja sebe doživljam kao veliki Srbin. I onda mi je jako stalo da vodim računa o tome kakva je situacija ne samo u srpskim zemljama, nego i u zemljama oko Srbije.
Što je zanimljivo, mi to obično zapostavljamo. E, to sam teo da kažem, zapostavljam. I, na primjer, meni je Bugarska jako zanimljiva zemlja. Ne samo zato što sam iz kraja koja je prema bugarskoj granici, nego malo ljudi znaju da Bugari, na primjer, u javnom životu su veoma okrenuti Srbiji. Ne govorim to, samo recimo, je slabo estradi. Poznato kod nas. Da, ne, ja govorim recimo, nisam znao dovoljno. Da, ne govorim samo o estradi, o muzici, o filmovima. Oni mnogo bolje poznaju naše filmove, naše čak i umetnike, saraoce, nego što mi poznajemo o Bugarske. E sad, zašto je tako? Pa postoji jedan veliki deo njihovog stanovništva koji su, ajde, recimo i Srbi, ili jako bliski Srbima, koji su sami tim i rusofili. I u Bugarskoj, kao i ovde, samo što je tamo izraženije, su oni u NATO EU, imate jednu elitu koja zagovara Bugarsku na zapadu po svaku cenu. Ali ogromna većina naroda, možda i više od 50%, ali u smislu najveća grupacija sama po sebi je proruska, pravoslavna, proslovenska, narodna, ono, naša. To se ogleda u jednom zanimljivoj stvari. Naprimjer, dijalekt u javnim medijima u Bugarskoj je, koji je okrenut najviše Srbiji, srpskom dijalektu. I toga propagiraju estradne ličnosti, glumci, mladi ljudi, govorim, ljudi koji su okrenuti svakodnevnici, koji nisu ostrašeni ideološki. A to vam govore o narodnom jednom duhu. I sad vi imate taj problem, na primjer, ima Amerika, da u jednoj NATO državi kao što je Bugarska je dominantno ili većinsko je prorusko raspoloženje. Imate u Crnoj Gori isto, sad je očito. Imate i u Bosni i Hercegovini isto, da je očito. U Makedoniji, tu je klackalice problem, Makedoniju manje, što je najbolje poznijem, nego Bugarsku, sticam okolnosti, ali i u Makedoniji imate isto jedan deo javnosti koji je okrenut isto svesni svojih, u stvari, pravoslavnih i slovenskih korena. I ajde, pro-srpskog ili pro-bugarskog porekla ili identiteta. Više pro-makedonskog, deo pro-srpskog, ali pro-bugara ima, dobro, najmanje, ali ima ih. Ima ih, ali ajde, da ne govorim u njihovoj... Da, to je odvojena tema. Ali u svakom slučaju, Amerika je svesna da jaka Rusija u Evropi, znači, odmah na Balkanu prirodno jak proruski uticaj. Odnosno, znači automatski da će mnogi narodi na Balkanu Amerike, Ameriku i Zapad više neće doživljavati kao saveznike, nego ono što ja smatram da jesu i mnogi smatraju da su okupatori ili poluokupatori. Neko ko želi da kontroliše ovaj prostor, da izvlači ono što je najkvalitetnije, pre svega ljude, a onda i resurse sa ovog prostora, i da bude neka vrsta limisa, odnosno pogranične zone između tog, ajde, zapadnog sveta, gde ubrajem i srednju Evropu i malo Aziju i Afriku. Tako da Americi je stalo zbog toga da po svaku cenu izbaci Rusiju, kao što je u Ukrajini radila. Prvo politički, a onda da kasnije krene i surovo i u svakodnevnici, u svakodnevnom životu. Malo ljudi znaju kako je krenula, evo, Ukrajina. To su pokušali u Crnoj Gori, a pokušavaju i u Srbiji. Naprimjer, navijači ukrajinski, koji su sad najvatreni anti-Rusi, ono, i među njima je rusofobija najizraženija. Početkom 90. godina su oni uglavnom bili rusofili, odnosno slovenofili veliki. Bilo među njima vraćanje ka rodnoj ideologiji, nekom paganizmu i tako dalje. I šta se desilo? Zapad i u početku šta je uradio? Osim što je korumpirao političke elite, kao što je kod nas, i ove najbogatije ljude, i vezao za sebe, on je te navijače pasivizirao u početku. Na koji način? Kupili su velike sportske klubove. A onda su preko tih sportskih klubova novcima potkupljivali navijače. I onda ih polako prebacivali sa jedne strane na drugu stranu, da bi ih na kraju do 2012. od njih napravili najveće ekstremiste.
govorim samo kao jednu podgrupu, a tako radi sa pevačima i svima. To je delovanje po dubini. Po dubini, a oni to hoće. Znači sad političku elitu da naprave tako ekonomsku da u smislu ne možete da dođete na vlast. To su uspjeli u Srbiji, niti enormno da budete bogati ako niste deo njihovog sistema. U kom smislu enormno bogati? Naprimjer, jedan Đilas, prosto sumnjam da pola stvari što kaže on isto tako, da to misli. Ono što, koliko ga ja znam. Ili pola bogataša, kako ih slušate šta govore, pola oni to govore zato što moraju. Zbog čega? Vi više nemate pare kao neka zlatnike, sami nosite na rame, što bi se reklo, ili ih zakopate negde u čupu, pa je vaše bogatstvo. Ne, ono vam je negde u bankama koje može da se izbriše na enteru. Evo sad ovo sa ruskim tajkunima se pokazalo. Znači jednom odlukom, čak nije to ni skupštinska odluka, to je uredba vlade, banka dođe i enterom vam izbriše milijardi i milijarde evra koje imate ili dolara. Ali kad govorimo o tom kulturnom preomljenju po obrascu Zapada, gde je tu Srbija? Recimo, mnogi koji su sad recimo koji bi branili Vučića će reći, pa evo upravo je to Vučićeva jaka stvar, imate na medije koji su ipak u sve ograde, kad se poredi sa onim što je Evropi poprilično proruski, imate proruske emisije u medijima, mogu da gostuju intelektualci koji brane Rusiju, koji su protiv Amerike, postoje medijske slobode, evo šta hoćete, Vučić vam sve dao. Ali vidite, to bi izgledalo dobro da mi imamo normalnu pravnu državu, ali u čemu se to radi? Kažem, opet se vraćam na Ukrajinu i svega ostalo. I Latinsku Ameriku, u stvari oni su u Ukrajini uradili onaj latinoamerički scenariju i tebi je poznato donekle kako to funkcioniše. O čemu se vi dovedete na vlast kriminalce, korumpiranu elitu, skroz, koju možete uvek da ucenite i ko Ortegu da pošaljete u zatvor. Znači, to je jako bitno da imate kriminalca na vlast. Sad, šta se dešava? Vama je važno da to, mi smo u tom sad stadionu da celu elitu, to je ono što sam ti pričao, i poslovnu i političku kriminalizuješ i deo sudstva. To se nama dešava sa tužilaštvom. Kad ti do kraja kriminalizuješ tu vlast, onda možeš na taj sledeći korak da ideš. A dotle, da ne bi narod se pobunio i sve ostalo, ti u stvari pratiš javno mnjenje. I onda šta ti je jako bitno? Da pravi onaj iskreni otpor protiv takve vrste okupacije po svaku, na svaki način sprečiš. O tome je cela igra. On ne otvara ruske medije da bi ljude ojačao, da bi ih osnažio i sve ostalo, nego da bi prikrio svoje kriminalne radnje i da bi prikrio se i Zapad dozvoljava taj proces kriminalizacije drugih političkih elite, koji ja mislim da će se završiti ako mi ne sprečemo do 2025. gotovo. Znači, u kom smislu? Da će od sudstva i tužilaštva pa do političara i najbogatih i srednje bogatih ljudi sve biti kriminalci. U koliko vlast, koliko opozicije. Ili ljudi koji su duboko na ovaj ili onaj način zbog svojih prijatelja, poznanika i rođaka upleteni u kriminal. U tom trenutku vi idete u sledeći korak. Onda zatvarate medije, zatvarate medijsku priču, puštate priču ono koje vama odgovara i sve ostalo. A za to vreme radite bočne stvari koje su jako bitne. Udarati na pravoslavlje, na ideologiju. Do pre 10 godina je bilo sramotno i stidno pričati o seksualnim temama, o intimnom životu. Da li mislite da ovo što se dešava s ovim reality programima, izvinite što prekidam, da li je to projekat stranih službi ili je to spontano? Ne, to je projekat na globalnom nivou. Mi smo deo tog globalnog procesa. To je ono kuvanje žabe polako. I sad šta oni radi? S jedne strane kriminalizacije, druge strane u svakodnevnom životu izbacivanje etike i morala. Jer je važno i da pojedince iskriminalizuješ, sad ne možeš svakog da kupiš, ne možeš svakog da u tom smislu, da ne možeš svakog da bude kriminalac, ali možeš da ih korumpiraš, da radi za kriminalce, ili da ih napraviš, što se radi
to se dešavalo tokom istorije, da ih postaviš nemoralne. Čak i to radila i Rimske imperije, preko, ako se znaš, Koloseuma, hleba, igara i krvi. To je ta priča. A ti korumpiraš masu, jel šta je Rim uradio? Taj isti proces, meni je zanimljiv jedan proces, kad sam pronašao podatak da, znaš, da je sad se prvi put dešava u istoriji čovječanstva. Mislim, jedna, a druga je posledica. Prva je to da više ljudi žive u gradovima nego selima. 50% sad zvanično više živi u gradovima nego selima. Prvi put ljudska civilizacija je na globalnom nivou postala gradska civilizacija. Nije to samo deo, naprimjer, kao u staroj Grčkoj, gde jedan deo sveta živi tako, a u drugom delu sveta živi ljudi na selu. A drugo, makoliko nas ima više, na što je zanimljivo, sve manje je prostora zauzeto sa ljudima. Jer su nabijeni u velikim gradovima. Ti sam bio si u Kini, ti to znaš kako to izgleda. Ima, znači, dan. Svi će živjeti u gradu. E, ali zašto je to? To je kao i Rimskom carstvu. Šta je? To je taj isti princip. Rimljani šta su uradili? Kad su osvojili ogroman prostor, što je za sadašnje vreme ogroman prostor, a pogotovo nekadašnje vreme. Ljudi, oni su držali od Škotske do Egipta i od Španije do Iraka teritoriju. To je bilo ogromno teritoriju koju trebalo nekako kontrolisati. I oni su je uspešno kontrolisali 300-400 godine, što je stvarno neverovatan podatak. I sad šta su uradili? Oni su ljudi nabijali u velikim gradovima, preko hleba, igara i krve, preko tikolos. Delili su besplatno žito, ljudi su tako odvikli da rade, korumpirali su ih, onda su im davali te u arene, u Koloseumu, te igre su bile sve veći spektakl, sve veći događaj, sve češće su se dešavali. Ljudi, umjesto da su se bavili, ono, Agora se zove, tako trg, kako je u Grčkoj bilo na trgu, da vode javni život, da debatuju, da vode kako dnevnu politiku, ljudi su uglavnom se zanimaju kako što pre da dobiju to besplatno žito, što više da ga dobiju, mislim, hranu, i kako da se zabave. I sve manje su bili okrenuti političkom životu. E sad to radi i ove političke elite, koji su na nivou celog sveta. To je to, kako zabaviti. Jer ja sam provalio, evo sad, kad sam došao s ticim okolnosti, da rukovodim Srbin Info. Koliko je teško sa 10 ljudi rukovoditi, a zamisliti sa 8 milijardi ljudi. Znači, ja mislim da je tu najveća panika i ta priča oko milijardu ljudi. Nije toliko, može da se prekrene i 15-20 milijardi ljudi, nije to... Da je sve oko kontrole. Kontrole, jel? Ajde, 8 milijardi ljudi treba iskontrolisati. Znači, i to jeste realan problem. Kad ti imaš, na primjer, ljude od Nigerije i Afganistana, ljudi koji su navikli da žive polu divlje, polu nomadski. Sad to nije problem dok mu je oružje nož, mačeta ili ne znam šta, neki top koji može da dobaci do par stotina metara. Ali je problem kad jedna država kao Pakistan dobije nuklearnu bombu. Zamisli Afganistanu, jedno, Nigeri, ajde Afganistan, čak i možda Talibani imaju neko odgovor. U jednoj Nigeri, tamo gde je veći ti građanski rat, ono. Da daš neka budala tamo da dobije poluatomsku bombu. Pa prvo bi sebe digla u vazduh, pa sve oko sebe. Govorimo o tome da stvarno i tehnološki napredak je toliko veliki da sad meni su pričali ljudi da je to prljave bombe, kako, kad su mi objašnjavali ovi sa mašinskog fakulteta, kako si to lako i tehnološkog može napraviti, sve da pobiješ bez problema na nekom dočeku nove godine par hiljada ljudi. Znači, ovako to napraviš, kući sedneš, sve imaš na internetu. Uglavnom, što sam teo da vas pitam, recimo konkretno za sankcije Rusiji, kako objasniti sadašnjevu Vučićevu politiku prema Rusiji i da li mislite da će on ući na sankcije i ići na sankcije i zašto ne? Ne, govorim, on u principu ne voli ništa veliko da donese. I sad on, evo, bukvalno, on ima opcije. Koja ima opcije? Uvede sankcije i oni ga pošalju. Da li ga pošalju neku pred sudijom da odgovara ili ga pošalju u inostranstvo da skloni novac. Tamo da je sklonio novac. Neki pričaju da najviše je sklonio u Hong Kongu. Moguće. Zanimljivo.
A zato što je video si ova priča sa ruskim tajkunima je za mnoge poučna. Videli su da šta se dešava, da preko noći vam neko može uzeti milijarde. Nisu ljudi glupi. Švajcarska isto je dozvolila nešto što nikad nije dozvoljavala, a to je da, da vi kada ostavite pare ili bogatstvo neko njenim bankama, da nekom sudskom odlukom mogu da vam uzmu, ili ako ništa drugo da ne možete da koristite jedno vreme i pitanje dokle taj, to svoje blago. Znači, to je jedna opcija koju mu preosla. Druga opcija je da završi ko Milo Đukanović, da bude tu, ali da rovara i da svakim danom se pita ko će iz njegovog okruženja da ga izde ili može da mu napravi neku priču i da ga uništi. Treća opcija je nekako da ostane na vlast dalje. E sad, kako može da ostane? Ako Rusi pobedi, da igra opet na 10 stolica, što bi se reklo. Ali ako Rusi ne pobedi, kako onda Amerikancima i Zapadu, nemojte tim globalistima, da on bude dovoljno potreben igrač? Ja mislim da će on u tom, da će on igrati, ako već mora da zavede sankcije Rusiji, da će ili da pobegne u jednom trenutku da se skloni, što mi je manje verovatno, ili će biti najveći rusofob ovde što postoji. Rusofob? Da, najveći. Jel će onda morati da zaigra, da bude ono što su Albanci hoće da igraju. Evo ja pratim, ljudi, daću jedan savjet, ja to stalno ponavljam, pa ajde i tvojim gledalcima. Da. Koristite Google Translator. Ako je nešto dobro što se tiče globalizma, jeste taj translator, jer možete da, prevodijac, možete da čitate svaku štampu originalu. Ja na dnevnom nivou skoro čitam albansku štampu sa Kosova. Znači, prevođenje na srpski je dobro, na engleski je odlično, ako znate engleski, slobodno albanski tekstove prebacite na engleski, znači ja 20% tekstova prebacim na engleski, jer baš nisam zadovoljen sa srpskim prevodom, ali sam, znači uglavnom možete. Ja prateći njihovu štampu, tačno sam provalio koji su sukobi, jasno mi sad zašto Haradine, na primjer, i ljudi iz Tačijeve stranke toliko ne podržavaju Kurtija. O čemu se radi? Postoji jedna grupa mlađih političara među Albancima, koja je školovana na zapadu, koja je završila tamošnji fakultet, koja nije za razliku od Haradinije i Tačije bila uključena u ratni zločin direktno. Može u pojedinačno, ali nije ratno, u smislu pojedinačno kao sad, ali nisu bili učesnici rata, nisu u ratnim zločinima uključeni direktno. Drugo, nisu ni deo direktno narkokartela. Oni bi u stvari kao neka što je BIA kontrolisala naše pozemlje u Jugoslaviji, u stvari DB, oni bi tako iskontrolišu albansku mafiju. Neće da je unište, ali bi hteli da je kontroliše, ali pre svega žele jednu veliku Albaniju, snažnu Albaniju na Balkanu i da oni budu glavni američki igrač, ne evropski, nego američki igrač na Balkanu, odnosno da Amerikanci, kad hoće svoje stvari da sprovedu na Balkanu, da koriste tu veliku Albaniju koju oni žele da sore. Albin Kurti i ta grupacija ljudi. Ima njih neki u Makedoniji, oko demokratske stranke u Albaniji i tako dalje. Da ne ulazimo, jedan deo njihove elite je protiv toga zbog druge. E sad, tako nešto bi poželao i Vučić, ne poželao, nego će težeti i Vučić kad, ako mora da uvede sankcije Rusi. I onda šta će on reći? Ono što najbolje zna, da isporučuje druge, da izdaje druge. Reći će, ja ću da umirim Crnu Goru, ja ću da umirim Republiku Srpsku, ja ću zagovarati evroatlantske integracije maksimalno. I sve ću da uradim, da vam pomognem u toj priči, da progurate svoju agendu do kraja. Jer vi ne možete kad krenete u izde i da nastanete na pola izde. Ne postoji to. Ili idete do kraja ili sve ostalo. Sad kažem, sve vreme, zato je on, Vučić je od početka znao da ne može, zato je on igrao na više stolica. Ako se osloni samo na američku priču, to je prozapadnu, da će njegov rok trajanja biti ograničen. Ali je problem to što je on ušao u izdaj. I Zapad ga neće pustiti u to njegovoj izdaj da on odradi stvari na pola. On je mogao dok je Rusija bila jaka i dok je Kina bila u usponu,
takvom kakvom je bila ekonomskom, da koristeći njih da odlaže taj proces. Ali sad su stvari dovedene, što se kaže, do ivice. Imamo, Zapadu je jasno da ako se ovako nastavi proces i da će 10 do 20 godina, pre svega tim globalistima, Rusija, Kina i taj, ajde, BRICS, svet BRICS-a, postati dominantan. I oni su pokušali da na sve načine se to spreče i vraćam se. I treba gledati u okviru tih globalnih procesa ono što radi Vučić. A Vučić nema jednu politiku državnu, nema nacionalnu politiku. On ima svoju ličnu politiku i on svaku politiku može da koristi kao delo koje nosi prema potrebi. On će danas biti nacionalista. Ali kako Vučić posle ipak ovakvih proruskih medija, mislim, neki su proruski, neki su prozapadni, posle takvih izjava, stavljanja Putina na naslovnicu Informera pored takvog biračkog tela, da mu uopšte to prođe, da sad on bude antiruski nastrojen. Ko će proći za to da glasa? A proći će... Da će glasa neko za to. A proći će tako što će da korumpira opoziciju u početku. Zato što će, evo, Borko Stefanović radi za njega posao u Skupštini. On predlaže sankcije Rusije. Reći će, ja nisam to uradio. Ali je on taj koji pita, razumeš? Koristit će druge, uvučit će u svoju... On to radi sve od početka svoje vladavine. On kad mu je trebao, mi zaboravljamo da je on došao kao sa pričom Evropska unija ovde na vlast. Nije došao na priču Rusija, Srbija, nego je došao na priču Evropska unija ovde. Pa kako je bilo jasno da Evropska unija i projekat nije baš takav kako smo ga sanjali mnogi i kako to je više gorčine, a manje meda, onda je on polako išao na, potkupivao je ovu patriotsku opoziciju i patriotske i ulazio, postaju je patriota prema potrebi i polako je kuo žabu. Ti zaboravljaš kako su naslovnice, stranice Putina, Srpski telegraf, koji pre svega glasilo porodice Vučić, dragi gledaoci, i to naprednjaci znaju, i Srpski telegraf je najbitniji za čitanje, oni tu se šalju porodice. Zanimljivo, izvinite, opet što pre, ali zanimljivo da Srpski telegraf od početka ove intervencije u Ukrajini, on ima i vodi antirusku propagandu. O tom se radi. On šalje, to sam teo, Andrej Vučić je direktno, znam za kada je osnovan i sve, Andrej Vučić je lično na čelu tog projekta, davao je pare, on je taj koji je... Znači, Andrej Vučić vodi antirusku propagandu u Srbiji. A nije, mislim, vodi Vučić, šta Andrej, mislim, preko njega... Samo izvršite, da. Izvrši, mislim, ako braća vode, braća da, Vučić, da. U kom smislu, ali to sve, svi naprednjaci znaju. I onda kad treba da se čuje poruka kako, u kom pravcu ide, treba da ide srpska politika, svi čitaju Srpski telegraf zbog toga. A Informer i ovo, Pink, je to za narod i sve ostalo. Srpski telegraf je glasilo porodice Vučić. A kad smo kod... I sad, Vučić u tom smislu korumpiraće, jel on to, evo, ni pre početka emisije smo govorili o to šta radi Vučić, kako korumpira ljudi i sve ostalo, na koji način. Da bi, evo, ti i ja sad, kad bismo zakucali, on bi nas lično primio i širokih ruku, a onda bi uradio sve da nas korumpira i sve. Mi nikad nećemo, zato smo tu gde jesmo. Ali zanimljivo, baš smo to trebali da pomenemo pre ove emisije, Vučić voli svoje saradnike da provuče kroz đubre i da ih stalno isprlja i da oni stalno tim nekim procesom ponižavanja moraju da dokažu da su mu lojalni. Ali nije samo i te ljudi, nego i njihove ideje. Jel, naprimjer, kad imate jednog Bokana koji je bio stvarno mnogima od nas uzor, ideal, mislim, ono što je govorio, mnogi nas smo počinjali bilo koji list kad čitamo, ja dugu ili tako nešto svoje vremeno, mi smo počinjali sa tekstovima čitajući Bokana, odnosno što mnoge mi smo gledali da bismo znali u šta, mislim da bismo znali, nego Bokan je bio i dan danas je vrhunski intelektualac, konzervativni intelektualac koji razume i savremene tokove i sve osno. I šta se desilo? Kako ga je kupio? Sad je postao, što ja kažem, jedna vrsta dvorske lude, čovjek koji treba da opravda svaki sumanut potez ove vlasti. Ali samim time vi diskreditujete i onda ideju koju on zastupa. I onda masa ljudi kaže, vidiš, eto,
da to vredi, ne bi eto i jedan Bokan ili jedan patrijarh, isto i to sa patrijarhom. To je cela priča. On namerno ga diskredituje često da bi tako unizio crkvu i sve, sve ostalo. I namerno nekad i protura priču o patrijarhu. On protura priču o patrijarhu. Neke koji su na nivou trače i poluistine, da bi na taj način unizio crkvu. Jer njemu je potreba, njegov sistem vladavine se zasniva na dva principa. Jedan princip, nisam ja toliko ja koliko su svi oko mene loši. I onda on je kao najbolje rešenje. To pre svega prema zapadu koristi. Jer on, zapad bi njega do sada već smenio više puta, ali on je tu, to mu treba odati, mislim, priznanje. Ako možeš čoveku odati priznanje, kad je gada, ali u tom smislu da je vešt, on je sposoban da uništi svaku alternativu. Tu se pokazuje jako dobro. Odnosno, ono alternativu kao što smo ti i ja, na primjer, u medijima, ili Dejan Mirović, Lompar, Đorđe Vukadinović, među ovim medijskim, isto među intelektualcima, ili među političarima kao što su Parović, Šarović, Mlađan Đorđević, Damljan Knežević, da ih stavi u geto maksimalno, ili da ih pokuša da ih minimizira ili raznim spinovima ocrni kad već ne može da ih kupi. Ne govorim da su to idealni ljudi, niti mi nismo idealni ljudi, ali mi nismo kupljeni. To je razlika između nas i ostalih. Nismo kupljeni. I on to pokušava na sve načine i zato on provlači kroz veca. Nije samo da uništi tu čoveka, nego da uništi sve oko sebe ideje i da kaže ja sam najbolji. A drugi sistem su janičar, to je sistem janičara, a to je što on voli da se okruži ljudima i zato ih i uništava, koji nemaju alternativu, ili to je u psihologiji se zove sistem ostrva. Šta radite? Vi čoveka toliko iskompromitujete, toliko ga ocanite u javnosti, toliko ga unizite u javnosti, da niko neće s njim da sarađuje. I onda, to je radio sultan sa janičarima. Zato su Turci pravi skukali, kaže, mi do 18. veka nismo imali vezira koji je turski, ili sve su bili janičari, robovi njegovi. Zašto? Bili su oni znali s jedne strane zbog svojih krvi preko do ramena, da ih neće oni odakle su potekli, a s druge strane da ih neće Turci zato što nisu Turci. To je to. Jedan Siniša Mali, jedna Gordana Čomić, da li može ona ikad da se vrate u demokratsku stranku? Pa ne mogu. On ih je napravio ostrovima. To je taj, da li jedan ovaj Milenko Jovanov, tako se zove, iz DSSB. Da li može on da se vrati ikad u opoziciji ili u DSS-u ili Aleksandar Martinović u radikalima, čak takvi kakvi jesu. Pa ne mogu. Oni su toliko ocenjeni da posle pada Vučića oni neće da postoje politički i sve ostalo. To je, i zato je cela, i to opet se vraćamo oko sankcije i cele te priče, bilo što je i priznavanje Kosova i sve ostalo. Vučiću je jedina politika, to je trebate gledati, kako opstati na vlasti, jer on je duboko kriminalizovan. Možda je i duboko kriminalizovan i protiv svoje volje. Mislim, nije očekivao. U tom smislu smatrao je da je to neka nužnost da bi opstao na vlasti, da bi se iskontrolisao. Ne ulazim, sad ne mogu to toliko detalje. Ali je činjenica da je duboko kriminalizovan i da je jedini način da on ne završi ili kao Cvijan, ili kao u zatvoru, kao Legija, ili sve ostalo, jeste da opstane na vlasti. Inače, to kad kažem da će završiti... Znači, onog momenta kad Vučić padne sa vlasti, tog momenta svi dugovi mu dolaze na naplatu. A to je tešo. A najveći prijatelji njegove porodice, kada on padne na vlasti, će mu biti, očekujem, ti i ja. Zbog čega? Jer se boremo za pravnu državu. Boremo se da... Znači, on dolazi u prostorije Srbin Infa da da intervju kad padne sa vlasti. A ne, nego u kojem smislu... Jer će svi mediji mu biti zatvoreni. A ne to, ja mogu samo ne u prostoriji, nego u centralnom zatvoru da ga intervjuše. Ne mogu u prostoriji. Nego govorimo o tome, njegova čerka Milica, šta je krivo u tom... Delovi njegove porodice nisu u tome. Delovi jesu kao Andrej Vučić. Znači, svako treba jasno za pravnu državu da svako odgovara za ono što je uradio. Ali njegovo okruženje prvo
će gledati ne da samo njega uništi, nego celu njegovu porodicu. Zgazit će sve, jer tako da oper, kao što su sa Miloševićem uradili, socijaliste, tako da sebe operu i tako da sačuvao, da kaže, eto, pravda je bila, mi smo s Vučićem završili. Znaš. A to što su se masa njih obogatilo i što su oni mali Vučiću u svojim sredinama, pa bolje da zaboravimo. Šta ima da o tome da pričamo za njihove milione. Znaš. Znači oni će postati najveći anti-Vučić. A najveći, bit će najveći predletaj, to se desilo za vreme Miloševića. To će neki, e sad, zato ja kažem, još imaju vreme neki od njih svano da pređu, jer ne mogu da zare. Jer u ovom trenutku im se to ne isplati. Onog trenutka kad im se isplati. Ja glavu dajem, kad bi neko iz opozicije sad rekao, ja ako pređete na našu stranu, neću vam uzeti ni dinar, ni tebi Siniša Mali, ni Đuko, ni bilo kome, što ste... A ne morate ni da se bavite politikom, ali neće vam uzeti ni dina i nećete biti u zatvoru i sve ostalo. Nećete krivično odgovarati za ono što ste radili, a znaju i sami šta su radili. Da bi 90% njih izdalo Vučića. Ali i ova vlast, opozicija i sve zna, kad bi to uradio, prvo što bi narod poludio sve ostalo. Drugo, to ne bi im dozvolio Zapad i sve ostalo. Zato što Zapad hoće taj proces da uradi, a neće da neko drugi iz opozicije. Jer Zapad na taj način hoće da iskontroliše transfer vlasti, prelaska vlasti s jednog na drugi, na drugog, a ne želi da neko spontano iz Srbije to uradi. Tu je ceo problem, što smo mi okupirani ljudi. Mi kad govorimo o svemu, mi smo okupirani. Okupirani smo na 13, koliko je 14% teritorije Kosova i Metohije. To je teritorija Srbije. To je direktna okupacija, što od NATO trupa, što od Kvora, što od albanskih separatista. A na ostalom delu teritorije smo okupirani tako što od sudstva prvo. Pa vama piše USAID na svakoj odluci dole. Dole, piše USAID. Na kojoj odluci? Na sudskoj, pogledaj, da je reforma u sudstvu, da je pomogao USAID reformu u sudstvu i sve, kad zvanično se daju odluci. Nisam znao za to. Da. A znaš da je svaki sudija, ne znam za tužilac, sad koji su došli na posljednje vreme, morali su neki kurs da prođu, pod pokroviteljstvom Amerike, da li u samoj Americi pravno. Ne, on totalno nam je u tom smislu mnogo u pravu. A ti ode evo sad na sajt Skupštine Srbije. Pogledaj, dole šta piše. USAID. Kada očekujete da će Vučić da padne? Da li će ga srušiti narod? Da li će se režim sam istrošiti? Šta je rešenje za ovo sve? A pazi, ja da znam rešenje, ili bi me ubili do sada, ili bi bio... znaš, vladar Srbije. Mislim, to ono kad kaže... Ja mogu da ti dam scenarija koji će biti. Da, možeš. Znaš, stvarno je... Da, ne zna niko, nije mogo, evo ja ne znam. Pazi, mene da postojiš ovo pitanje, ja ne bi znao. A dobro, samo Bog zna šta će biti. Da, ne zna niko. U principu, ne, ljudi moraju da shvate, s jedne strane vi možete da iskontrolišete dan svoj svakodnevnicu, odnosno politički proces. U smislu, možete ako napravite plan rada, ustaću kad ustanem, ne znam, radit ću vežbe, otići ću na posao, uradit ću ovo i da isprogramirate tako dan. Ali vi ne možete da isprogramirate šta će vam se sve desiti, da li ćete biti uspešni na poslu, da li ćete odraditi sve vežbe, da li će nešto, evo meni, rekao sam ti juče se nešto gadno pojao, što se kaže, imao sam problem, kasnio sam zato na snimanju. Pošto mnogo je popularno recimo da se govori da je Vučić samo što nije gotov i to malo nekada ume i da umori narod. A baš zbog toga, ja zbog takve stvari, ali mogu da neke smernice u kom pravcu ću... Evo recite. Ajde, idemo prvo. Da li će Vučić, kažem ti, ajde, on je najgore od svega, Vučić na kraju pravi dogovor sa Zapadom, postaje rusofob najveći, Srbija polako, onaj ukrajinski scenariju počinje u Srbiji da se primenju ukrajinsko-crnogorski scenariju. Evo, samo da znam, znate samo digresiju, jako je bitno vezano se. Za to sam dobio potvrdu prošle godine od visokog funkcionera DPS-a da je istina. Zašto je Milo pao? Samo zbog jedinog razloga. Milo je sve radio kako je zapak teo, ma ni litije ne bi uspjela.
Litije su bili posljednji pokušaj, možda bi usporele, ali trebalo od Crne Gore napraviti novu Ukrajinu. O čemu se, šta je uradi? Oni su toliko bili osorni, toliko su bili puni sebi, mislili su da im niko ništa neće moći sa trgovinom narkoticima. Znači, potvrda od visokog funkcionera DPS-a sam dobio u privatnom razgovoru, pitao sam ga da li je onaj pad tovara od 4,5 tone kokaina koji je bio na državnom brodu u Amsterdamu ili Rotterdamu, već se zaboravio koja je luci, ono, bio razlog što je Milo rešen, Zapad je rešio da Mila skloni. Kaže, jeste, samo što nije bilo 4,5, nego je bilo 10 tona kokaina. O čemu se radi? On je uradio ono što niko ne radi. Vi ne švercujete, vi možete državni posao da imate šverc kokaine, ali ne radite državni brodom. Šta sutra dan treba da u Americi veliki nosači aviona da budu uključeni u toj trgovini. Nešto se ne radi. E, u tom smislu je pušten i onaj Abazović i Dritanim je pokušaj da se zameni Milo, ali nisu uspeli, sad jure nekog drugog. Vidjet ćemo da li će Evropa sad biti ta zamena. Vraćam se na, znači, pokušaj, to je jedan scenarij. Znači da ono što je Milo radi u Crnoj Gori, to uradi polako Vučić u Srbiji. Zaboraviš, eto ti kaže, pa Milo je, prva njegova politika bio veliki Srbin i sve ostalo. Znači, Vučić će po tom scenariju postati najveći rusofob i... Ukrajinski scenariju, polako, šta je ono što sam prethodno objašnjavao. Prvo elite se korumpiraju, onda polako u javnosti s bočnih strana. Dobro, kako će prosječan birač naprednjaka koji veruje da su naprednjaci... Dobijeće, ali nema šta, dobio korumpiran, bit će korumpiran, dobijaće kredite povoljne, dobijeće, deliće plate. To da, ali ove, recimo, ne znam, ljudi koji glasaju za Vučića, oni veruju da je on drugi Putin. Oni veruju da je on... A nije, mislim, veruju drugi Putin. Sutra dan će verovati da je drugi Miloš veliki naš, pa će onda da veruje da je drugi Tito i tako dalje. I onda će za... A pričaš, evo, 48. ja mislim da je više bilo rusofila u Jugoslaviji i Srbiji nego danas. Pa se desio Goli otok, teško. Je li tako? Jeste. A daj, mislim, sve, kad imaš političku volju i međunarodnu podršku, sve je moguće, razumiješ. To je jedan scenarij. Drugi scenarij je... Da, e sad, naravno, to znači da ćemo Rusi okrenuti leđa. Da je u tom pravcu ide, pokazuje, ajde da ih ne imenujem sada, ali sami se prepoznaju javnost, da neki analitičari koji su dojuče, a rusofili su veliki, branili Vučića, sad su i tekako kritični prema Vučiću. Jedan od razloga zato što i žive u Rusiji, povremeno idu u Rusiji, pa su i dobili informacije koje ima i Rusija, da je svima jasno u kom pravcu ide Vučić. Drugi je pokušaj da Vučić napravi neki deal sa, kao među rešenje za par godine sa deo opozicije. I da, to je zanimljivo. Znači, deo opozicije će izdati. Izdati. Prozapadna, pre svega, mislim da će deo prozapadne opozicije izdati i oni su se pokazali kao najkorumpiraniji, jer imaju međunarodnu podršku i onda im ne predstavlja to problem. Tako da postavlja, to je jedan deo mogućnosti. A drugi mogućnost, e sad, šta njemu ne ide u prilog? Drugi deo mogućnosti je nastavak velike ekonomske krize, a ona će se sigurno desiti ako Rusija pobedi ili ne bude poražena u Ukrajinskom ratu. Ili nastavi se ovo. Ogromna ekonomska kriza, Zapad je sam u krizi, ekonomski problemi dolaze na naplatu i toga se isto i Zapad boji. Ja mislim da će oni zato gledati da, Zapad će gledati pre svega da završi rat u Ukrajini, ali ne u smislu, gledat će da ga kao od 14. pa se zaustavi do nekle, pa da napumpaju Ukrajinu koliko mogu da nastave za 2-3 godine ili tako nešto. A jel stvarno je ekonomska kriza, evo u Nemačkoj, ja sam čitao te vesti i onda sam zvao ljude koji žive tamo i potvrdili su mi da im se dešavalo da nemaš najosnovnije lekove u apotekama, sirup za kašalj nisi mogao da kupiš, mislim, gluposti. Paziti, standard im je još mnogo veći od nas, ne kažem da će oni propasti, ali mnogo lošije žive nego što su živjeli pre. Skuplje sve,
dešavaju im se te neke gluposti koji bili su od drugog svjetskog rata nemoguće u Nemačkoj. Da vi najosnovnije lekove nemate samo zato što nemate proizvodnju, koji su ti selili, duga priča, energenti sad skupi i tako dalje, da se vratimo. Ekonomska kriza, nema skupo odakle da pozemi kredite, pare i sve ostalo. To naravno nezadovoljstvo ogromno da se desi i spontani bunt. Ali on mora da bude deo velikog procesa koji se dešava i po Evropi. Samo kod nas protest, 2020. protest je jedan od razloga, zahtevi tih protesta su uspeli, nije tu smena. Pa sam protest nije bio ono ispred skupštine da se smeni Vučići, ako je veliki deo naroda hteo i te stvari. Bio je protest da nas više ne zatvore i vlasti to prihvatili sve. Ali nikad onda ne bi prihvatili to da takvi protesti nisu bili i po Evropi i po svetu. I u onom trenutku niko nije znao u kom će pratiti ti protestići. Svima je isto bilo ta opomena što je bilo u Beogradu da može lako da se desi svuda po Evropi. I ako se desi, pogotovo zbog ekonomskih stvari i zbog rata u Ukrajini, veliki protesti i nemiri po čitavoj Evropi, postoji ogromna šansa da se takvi protesti preliju u Srbiji. Ne zato što će te neke grupacije iz Evrope da organizuju ovde, nego zato što će narod videći sve, jer narod zna šta se daje, nema tu više laže, niko nije više, jako je mali deo naroda koji zna. Nego je ono, to je ono kao, pa koga drugog sad? Ovo je loš, ali koga drugog? Znači, nedostatak opozicije je taj koji drža. A nedostatak alternative, jel šta dalje, šta sutra? Znaš, treba od nečeg da se živi, a šta ako se desi revolucija, bacimo ovog, ko će da mi daje platu? Ja ti garant 50% pandura tako razmišlja, policajca. Smučilo im se, vide da svaki dan propadaju, da nestaje država, da nestajemo ko narod i sve ostalo. Ali sutra da neko treba da mu da platu. Nema alternative. U tom smislu. Mora sistem toliko da propadne. Ulica, ako bude ulica, rešenje. A ja mislim da mora biti ovde i ulica i parlament. Da jedan u parlamentu ipak mora da se završi. Ne samo. Ali ako bude ulice deo rešenja, to je revolucija. Onda narod treba da bude spreman na revoluciju. Onda treba bude, da bude, može da bude to spasonosno rešenje. Jer onda ćemo izbaciti tog stranog jarma i pritiska, ne samo vide okupacije da političke elite te korumpirane, nego nećemo davati tolike pare stranim investitorima, domaćim kapitalima da se oslobodi. Ali to treba vreme da profunkcioniše, pola godinu do godinu dana. Dotle treba preživjeti i sve ostalo. Tako da, ako se, kažemo, ovaj scenarij u Evropi dešava, protesti su ovde neminovni, sukobi su neminovni i druge stvar, Kosovo. Ako Kurti toliko pritiska na Kosovo i na Kosovo padne krv, e to je ono, ovde će nemiri biti neminovni. E sad je pitanje da li će biti kanalisani ti nemiri i u kojoj meri ili će se otrgnuti kontroli. To je ono znak pitanja sve ostalo. A zašto je, po meni najbolji bi bio scenario, ti veliki nemiri sukobi koji se preliju u skupštini, koji se završe, ajde neka vrsta srpskog majdana, ali u smislu srpskog ne... Mislite, hoće neku vid srpske revolucije. U tom koje je imao u skupštini svoj epilog, koji će se završiti ne samo smenom vlade Ane Brnabić, nego ili beksom porodice Vučića, Aleksandra i Andreja Vučića iz zemlje, ili njihovim zatvaranjem. U tom smislu. I da po meni idealno rešenje za Srbiju. Ja se za to zalažem. Znači, zalažete se za neku vid narodne revolucije, Vucije, drugačije skupštine i... A ne, mora kroz skupštinu, mora kroz institucije da se to što se dešava... Znači, narodna revolucija mora da bude potvrđena u skupštini. Skupštini i to, jel, ako ne bude potvrđena u skupštini, gde će se revolucionalna stvar. Ti ne mere se. Ali dva principa su jako bitna ako mi hoćemo da živimo u normalnom društvu. Prvi princip, ja to zovem princip patriotizma, a to je
da samo mi koji smo građani Srbije i, mi koji smo Srbi, ma gde bili u svetu, možemo da odlučujemo o tome kako će Srbija i u kom pracu da ide. Dobro, to je možda malo nezahvalno, nisu svi građani Srbije Srbi. A, dobro, zato kažem svi građani Srbije. Da, da, naravno. Znači, svi Mađaru koji žive u Vojvodini ima ista prava po meni. Slažim kao se, slažim i on, se. I kad kažem svi Srbi i svi oni ljudi koji su poreklom iz srpske slažim države, slažim imaju pravo da odlučuju o, tome kako, u kom smislu država Srbija treba biti organizovana i u kom pravcu da ide. A drugi jako bitan princip, ja to zovem princip pravne države, a to je ako sam ja privilegovan, ti ne smeš teško da budeš diskriminisan. U kom smislu? U svakom društvu i državi postoji privilegije. Ja to dajem najbolje u fudbalu. Imamo jednog Mesija, imamo jednog Ronalda. Oni dobiju veće ugovore. Sudije ih gledaju blagonaklono. Kad oni naprave faul, neka ne sviraju. Na njima se lakše faul svira. Ali Messi ili Ronaldo ne određuju drugom klubu, e, ti moraš da imaš te igrače, e, ti moraš tako da igraš protiv mene. Ne određuju na utakmici, ne kažu sudiji, kaže, e, meni je pravila tako što ja mogu rukom dati gol. Jer ovde se smatra kad dođeš na vlast da je vlast ne samo da imam privilegiju, nego da diskriminišem ono koji nema privilegiju. To moramo za sva vremena da ukinemo. Znači, to je jako bitan princip na kome trebaju da budu zasnovani ne samo naši zakoni, nego i primjena zakona. Znači, ako je neko privilegovan, ako je političar, ako je, ne znam, bogataš i sve ostalo, nema pravo da diskriminiše drugog. To je ono, na sudu, na primjer, ako je neko ultra bogat, nema pravo da, da diskriminiše neko koji je siromašan, a znaš kako ga diskriminiše. To radi sad bogataš i sve. A za pustiti 20 tužbe. No jeste, pričao sam sa redakcijom jednog lista koji ima isti problem sa tim. Ne, ne, samo, evo i kod nas, mi imamo 7 sad sudskih procesa, ali ne samo, ja sam slušao običan čovek, došao oko sa ocem nekog bogatog tamo lika, ne smijem da kažem, eto, zbog ovog, u jednom manjem mestu, šta mu je ove uradio, 20 tužbi mu pustio, čovjek nema te pare, sve, na kraju morao da popusti. Finansijski ne može da izdrži sudske procese. Završio bi izvršitelj, to mu je njegov advokat rekao, koji mu je odličan prijatelj, kaže, čovječe, mi dok završimo sve, doći će ti izvršiti, ja ne znam kako da izađem. Kaže, ali to je taj princip koji je jako bitan. Znači, ne sme neko biti diskriminisan zbog privilegije drugog. A mi to stalno imamo. Da ne možeš da, ako nisi deo vlasti ili deo vladajuće elite ili nekog, da ne poznaš iz vlasti, da dobiješ posao ni kao kafe kuvarica u državnom. Vi ste neko ko je veliki pobornik protesta kao izraz narodne volje naroda i neko ko pokriva sve ove proteste koji se pojave, koji su takve prirode narodne. Jedan od glavnih problema koji ljudi kažu sa protestima jeste što se protesti vrlo lako infiltriraju od strane službe bezbednosti i preuzmu. U kojoj meri je to u Srbiji slučaj i kako to sprečiti? Prvo, to od pamti veka radi vlast. Znači, od Rimskog carstva i antike radi vlast da hoće da se ubaci u redove opozicije ili protivnika. Znači, ljudi, to što se dešava, to nije ništa novo i ništa. Sad, šta je problem? Što stvarno jedan deo bude korumpiran i kupljen i vidite, to su vam uglavnom oni koji hoće da spuste loptu po svaku cenu. Kao nemojmo, nije trenutak. Diplomate i sve ostalo. Koji onda dolaze uvek sa novim zahtevima koji nemaju veze sa zahtevima zbog čega je protest pokrenut. Ali ima i drugi ljudi koji su jako opasni isto protestima i koji ne shvataju da protest, ono, dovoljno je da su u pravu i da je sve tu završeno. Da biste vi u protestom uspeli, vi morate pre svega da ljude oko sebe razumete, odnosno da ljude koji nisu u protestu nekako prevučite. A kako ćete? A to je da razumete kako oni doživljavaju stvarnost. Nije dovoljno doći nekom i reći nešto u lice i kažem ja sam završio. Džabe, ako mu to kažeš, on te ne razume.
A da, ako mi dozvoliš, daću jedan samo digresiju, kako to funkcionira. Ja volim to da objasnim preko jedne priče. Koliko je, kad bi nekom čoveku rekao, kaže, koliko je tri babe i tri žabe? Svi bi se nasmijeli, pa to ne može da se sabere. Ne, može, o tome se radi cela priča. Tri babe i tri žabe su šest živih bića, tri babe, tri žabe, nula stolica. Znači, jako je bitno kad dvoje pričaju ili dvoje razgovaraju sve, da mi znamo šta mi hoćemo na kraju, do čega da dođemo, u kom polju se kraćemo, da li razgovaramo o babama, žabama, stolicama, živim bićima. Da bi se, to je jako bitno. Drugim rečima, u političkoj borbi, kad smo u protestu, sve ostalo, jako je bitno da kad imamo čoveka onog suprotno od nas, da vidimo, ako pričamo, na primjer, kažemo, ovaj proces, Vučić je izdao Srbe na Kosovu, prodaće ih. Da vidimo kako doživljava taj čovjek Vučić. Možda ga on doživljava ne kao čoveka, nego kao predstavnika samo države, kao predstavnika države. I kad mu kažeš Vučić je izdao Srbe na Kosovu, možda ti njemu govoriš, jer on tako to osjeća, država je izdala. A on ne smatra da je država izdala. Mogu pojedinci sve ostalo. Govorimo o tome da je jako bitno, znači, kad se radi nešto i sve ostalo, da znamo u kom pravcu idemo i kako ovaj drugi, taj sa strane, doživljava to ili shvata ono što mu govorim. Onda nastavimo dalje. I kad se dogovorimo, na primjer, da je tri babe i tri žabe, tri žabe. I kažemo, to je to rešenje. Tu nastaje jedan problem. Za tebe su možda žabe nešto što je ljigavo i odvratno. A ja volim žablje batake. Inače, svakome preporučujem da ih jedem. Veoma su ukusni. Za mene nisu. Sasvim različit psihološki doživljaj iste stvari. Za nekog sloboda znači, kad pričamo, idemo, borimo se za slobodu. Za nekog je sloboda da stranci ne odlučuju o ovom što jest. A za drugog je sloboda to da ima šta da jede i da pije. E, to je jako bitno u tim protestima, da ti ljudi, a to je najčešće koji dođu srcem i puni sebe, da moraju da razumeju da ne mogu, da protest neće biti time završen tako što ćeš reći da si u pravu i da pokažeš da si u pravu. Nego moraš da razumeš i ljudi oko sebe, da razumeš kako ti ljudi funkcionišu, da razumeš. To sam objašnjavao, na primjer, ljudima iz unutrašnjosti, ja često su besni, dođu u Beograd na protestu i kažu, više nas iz unutrašnjosti, manje vas iz Beograda, zašto vas nema? A ja kažem, ljudi, Beograd je veliki grad. Vi iz jedne tačke u drugu da odete. Treba vam ceo dan, treba vam sad, dva. Evo, ja sam sad morao da uzmem taksi da bi stigao. Inače bi 40-50 minuta dolazio i sve ostalo. Sasvim, u malom mestu vi možete odmah prođete tu i idete. U Beogradu je vreme najskuplje. I sad šta se dešava? A Beograđani, previše informacije, previše svega ostalog. I on gleda, nešto se dešava, ako je to u Beogradu, to je možda onda je lokalna priča. Ili ako došlo sa strane, šta mene zanima, lokalni problem, ja imam svoj problem. Kad Beograđani dolaze u stiv, kad vide da po Srbiji se dešavaju masovno protest, masovno skupovi, da je Srbija ustala. E, onda Beograđani, jer šta, zašto? Onda hoće da izađe, ali on mora u tom trenutku da izdvoji ceo dan za protest. Nije to samo otići na 15 minutice, nego ceo dan, umjesto da se vrati na primjer s posla u 5, on će se vratiti u 9. Kod protesta mi imamo veliki problem. E, ali zvini, to mi je jako bitno. Zašto ja govorim sve ostalo? Zato što mnogi idu grlom u jagode. Ne radi, zašto je litijski pokret uspio da izvede 100.000 ljudi? I to je najbolji princip kako jedino može. Skupili su se 30-40 udruženja. Saborno smo se, onda su pozvali medije, ljudi iz medije, da im pomognu. Tako su pozvali mene. Doneli su jednu jako bitnu odluku. Da mogu da se svađaju koliko hoće, ali kad odluče nešto, da mora da se to sprovede. I da i svi su morali da potpišu da većinska odluka, da manjina koja se ne slaže mora da poštuje odluku većine.
I onda, kad su to jako doneli bitno, znači princip kako dali, su doneli jako bitno, išli su u peticiju, morate imati neki događaj, neki konkretan zahtev. Ne može samo idem da rušim Vučića. Konkretan zahtev. Ovde je bila, neću da imam LGTB, neću da idu po školama i sve ostalo. Pisala se peticija po Srbiji. Antiglobalisti, narodne patrole, išli su u pod, i ovi ljudi iz Litijskog pokreta, išli su, ja znam, Ivica, na primjer, Božić je u Smederevu tri puta išao. Obišli su skoro svaki grad. U nekim gradovima po dva puta su bile. I onda je, naravno, narod došao. I kad je video narod u Beogradu da 14. avgusta, da je masovno narod iz Srbije došao u Litije 14. 28. su iz Beograda masovno došli. 100.000 ljudi je bilo na ulici. E, tako se prave protesti. S tim što na kraju morate ipak imati neku hijerarhiju, što se kaže, neku organizaciju. Evo, to je, upravo sam te vas pitan, tu je kvaka 22. S jedne strane, ako postoji organizacija protesta, lako je vlasti da kupe organizaciju protesta, nebitno koja organizacija, jer ljudi su, kao što znamo, od pamtiveka korumpirani. S druge strane, ako nemate organizaciju vrlo konkretnu, desi se ono što se desilo sa onim protestima u julu 2020. godine protiv COVID-a, koji su bili odlični, ali koje je vlast uspela da rasprši jer nije postojala konkretna struktura između njih. Bili su onako poprilično spontani. A to je to, šta znači? Mora da postoji kako sve su organizacije, da je neophodno. Nema ono ja, pa ja, pa ja. Znači i ovo, ne može već da većina će ipak nešto kad se odluči da mora da se sprovede. A s druge strane, javnost. E, tu smo mi mediji. Mora biti sve otvoreno. Čak i ja sam i za te debate. Neka narod vidi da se svađaju ljudi dok ne donesu odluke. Znaš kakve su rasprave bili na Litijskom tomu? Pa broju baš velike rasprave. Svaka, dobro, u granicama pristojnosti stvarno su ljudi jako pristojni bili. Znači nije bilo vređenja. Ali je bilo žustrih raspravi. To je trajalo po 3-4 sata. I sve ostalo. E, to je onda. Jel, kako vlast radi? To je ispod žita. Ja zato što, na primjer, bilo što i oni su provalili, zato više ne pokušavaju. Bilo šta da pokušaju prema meni, da me ucene, su da me kupe. A da, ja sam izlazio u tome u javnosti. Da. Sve. Ja šta uradim? Odmah objavim javnost. U javnosti. Jer nemojte sa njima ništa da radite tajne ispod žita. Ono, to je, ne znam tebi da li su. Ja dva put, jedan put 2014-15. tada su zvali sve rusofile, na razgovoru bi, a sad su me zvali zbog ovog ukrajinskog aviona. Isto, posle toga kao, e, jel možemo nekad da se vidimo, da popričamo, kao da napiče i sve ostalo. Ja im rekao, ljudi, oba puta, mi idemo istom rekom, ali nismo na istim obalama. Ja kao novinar i vi kao policija. Nema mosta između nas. Eventualno može Močancima da se nekad dodirnemo, ali da vi meni neke stvari zbog korumpiranosti sistema ne možete da proturite pa da mi dobacite. Tu se završava sve. Ja vama kad bi dobacio, to je drukarni, to je znači da sam doušnik. To ne dolazi u obzir. Ako baš hoćete moje mišljenje, pošaljite mi SMS poruku, a ja lepo objavim članak na Srbin.info ili napravim na YouTube-u emisiju, ono, svoje javno saopštenje i kažem da ceo sve čuje. Ali vi jedini znate da je to bilo direktno u smislu tele, eto, država želi moje mišljenje, dobit ćete moje mišljenje. A da ja sedim s vama, pijem piće, razgovaram, ne pada mi na pamet. Zašto? Jer oni šta rade? Oni odmah te snime, slikaju i ti sad popio si piće, razgovarao si o vremenu, čak nisi razgovarao ni o politici. Odbio. I odmah to drže u arhivi. Ne samo u arhivi, puste preko neko... I preko ovih ostrašenih, koji su stvarno pravoverni u tom smislu, ako ja, samo ja, da ih sad ne prozivam i sve ostalo, svi, o njima sam sve javno rekao, rekao sam i da neću da se svađam, jer meni je cilj rušenje ovog režima i rušenje okupacije Srbije, a ne da se između sebe gložimo. I onda preko njih samo pusti kao anonimni gledalac, podržavalac tog sajta ili te grupe ili to je bilo čega, puste mu sliku i sve, gde ti sediš na primjer s nekim, a pričao se o vremenu. A to je stara fora koju su oni koristili za vreme DBA, sve vreme i UDBA. To je stara udbaška fora. I zato, dragi gledalci, ko vam ikad tako ponude,
Lepo kažete, čao đaci, nikad, radite vi svoj posao. Naravno, ako je ja kad bi znao da je teroristički akt, da neki terorista hoće da digne se u vazduh, da pobije silne ljude, pa naravno da bi prijavio policiju, ali ne ko novinar, nego bi došao kao građanin da prijavim to. Sve ostalo, to nema veze sa novinarstvom ili ovim osam. Ali nemam šta ja sa njima da sedim, sve, osim kad me službeno pozovu. Ili, kažem, da, neka vrsta, ali to zna se kako se dobaci, to mi se dešavalo par puta, ali oni mene, ja njima da odajem i priču, ne pa nam, to se zove doušnik. Oni imaju svoje metode, svoje načine kako se to i zakonski i mogu, e, tu, ajde, neću sad da ulazim, ima stvarno neke stvari u policijskoj istrazi što treba izaći u susret policiji, ma zato što kriminalci koristi sve ostalo, ali to neka govore o pravnici i to nije uopšte narušavanje naše lične slobode. Jedan od glavnih razloga zašto je Vučić na vlasti je opozicija. Da li mi danas imamo opoziciju i da li nam uopšte treba opozicija? Da li možemo bez opozicije rušiti? A pazi, mi imamo opoziciju. Imamo opoziciju i u Skupštini, stvarno. Imamo opoziciju i među poslanicima i među opozicijnim partijama i sve ostalo. Ali je problem što imamo i ljude koji su opozicija rade za režim, što namerno, što zato što su tako ubeđeni, neki što su ucenjeni i sve ostalo. Kako će ih prepoznati? Onaj test, ne diraju Vučića, to je... Znači, to su ti. A to je to, nije, ja sam čuo od više ljudi koji su ono, to je uslov. A meni je u stvari jedan put isto tako rekao, eto, ne moraš, ali to je tako posredno rečeno, pošto su znali kakva će biti odgovor, ali u tom pravcu je išao. Kao, eto, mogle bi lepo reklame da idu na mom sajtu i sve ostalo, zašto baš mogu biti kritičan i sve ostalo. Ne, moram porodicu predsjednika da dira. Znači, ali, porodica je suština. A da, ali meni je malo tu čudno kod porodice. Kako je Andrej Vučić porodica kad Vučić ima svoju porodicu, Andrej ima svoju porodicu? Oni jesu familija, ali izvini, po zakonima našim, a i po u hrišćanstvu pravoslavlju, te čim imaju svoj što se kaže kazan, se to kaže ili čim sa svojom ženom imaš decu, suprugom imaš, ili se odvojiš, imaš, plaćaš svoje račune, s nekim živiš, ti nisi porodice, ti si familija. Porodice si dok zajedničke živiš sa roditeljima, odnosno živite zajedno sa roditeljima i zajedničke račune plaćate. Ovako to nije. Andrej Vučić nije deo porodice, nigde u svetu. Ja ne znam ni jedna država da prepoznaje brata kao deo porodice kad su zaštitne mere u pitanju sve ostalo. Se kod nas puno manipuliše o tome, govore, udaraju Vučiću na porodicu. Drugo, i kako dete taj Danilo Vučić, on na čelu, on bavi se vinima, fura Rolex sat od 10.000 evra. Pitanje je odakle mi, nemam problem i da ima 100.000 evra, ali da znam kako je zaradio. A poreklo novca. Ako je zaradio svojim poslovnim para, alarm uvera, što se kaže, nosi sine i od milion evra, tvoji su. Mislim, tvoji su pa si ih zaradio. A ne ono, zanimanje Vučićev sin. I sad, znaš, ne dire mi decu, dete ima preko 20 nešto godine. Da, kad kažu dete, misle kao da je dete od 5 godina. Ne, ja sam protivnik toga da, ili on ima pravo, zato sam da ima pravo na privatan život i sve, ali pod uslovom da on nije u društvu navijača koji su bliski režimu, jako, pod uslovom, jel automatski, to je javna tema. Neka on živi kao što je živio Miša Broz, Titov sin, on je u Zagrebu. Čovjek bio lekar, vodio svoj neki privatan život, što bi on trebao da bude tema sve ostalo, nekih stvari. Ali ove, čovjek preko noći ima neke silne vinograde, član je ili na rukovodećem mestu u udruženju tih vinogradara, malo u društvu sumnjivih ljudi i sad to sam pogrešio, to nisu navijači, zna se, navijači su oni koji stvarno vole klub, ovo su profesionalni, da ne znam šta. Kriminalci. A ne znam, profesionalni, a nisu i kriminalci, neki su, to moraš da zaslušiš. Da ih hajde ne nazovem. Da. Uglavnom koje... Profesionalno su nešto što ne znamo da definišemo. Ne, tako da, ja sam, na primjer, zato
ja lično ne volim kao građanin kad neko napada, mislim, Milicu ili Vukana i sve, nema šta da... Ali njih niko ni ne dira. A u tome ti kaže, nema, a bilo je par puta za Milicu. Mislim, šta a tu... Niko ne dira. A to je to, privatno. A znam, devojka privatno je, znaš... To nema niko problem. Niko ne naš. Ako ti radiš privatno, svoj život imaš. Da. Niko nema pravo da ti ometa tvoj život. E, to je to, da te diskriminiše sve ostalo. Ali ako si ti poverenih tamo glavni u SNS-u i kontrolišeš odbore SNS-a, ti više nisi brat Vučića. Da, ti si funkcioner vlasti. Samim time si podložan kritici kao funkcioner vlasti. A o tome, govorim. Tako da ovde se neki mešaju babe i žabe. To je to o čemu govorim. Mislim, i Saddam Hussein je imao nekog svog sina koji isto tako bio funkcioner vlasti. Šta je sad trebao kaže, nemojte mi dirate sina. A dobro, o tome se radi. Tako da, kad je u opoziciji, e sad kako opoziciji... Moramo da shvatimo i u kojim uslovima radi opozicija. Svano, Vučić, trebamo biti pravedni prema njim. Vučić je sve resurse koje je mogo uzeo im, kao što i nama medijima. Ti ne možeš na Helmkastu ili na Srbin Info, a da je normalna država, bi došao neko da se reklamira, najnormalniji. Sad, ajde se reklamiraj van YouTube-a. Odmah bi mu zakucali na vrat i pitali mu zašto daje pare Helmkastu ili Srbin Info. Govorim ti o tom, ima, ali to su retki i hrabri, ali ne može, a jedan Imlek bi, sigurno bi našao i Coca-Cola razloga da se reklamiraju kod nas, da je normalna država i sve ostalo. Tako i sa opozicijom, oni imaju stvarno realan problem, kako da organizuju svoju aktivnost kad Vučić zastrašuje njihove simpatizere i sve ostalo. Stvarno treba preživjeti. Kažu dobiju. Dobiju jeste od skupštine sad što su ušli pare, ali dobiju to su ni stoti deo koliko SNS dobije sredstva i pare. Znači oni rade u tom poluokupiranom, poluilegalnom sistemu i sve ostalo i u tom kontekstu treba ih gledati. E sad, ko je? Evo ja sam na primjer prijatno iznenađen pošto sam skupštinski izveštač. Kakvi su kao ljudi, sve ljudi, jedan deo koalicije moramo i ovi ne davimo Beograd. Zašto? Zato što evo, to su ljudi s kojim ja ne mogu da popijem kafu ili ovo u smislu nemamo ništa zajedničko kao oni su za NATO, EU, sve. Ali s druge strane, veoma pristojni, ne diskriminu, da će ti uvek izjavu njihovi, jedini uslov je da ono što kažu da im preneseš, što ja shvatim da je normalno. Naravno, imam pravo da kritikujem to, ali da prenesem, da ne izvrćem, znaš, da ne govorim laži, da nešto da jesu, a oni nisu. Razumeš, u tom smislu, jako su korektni, pristojni, profesionalni, normalno se ponašaju, normalno možeš da razgovaraš kad im pitaš, nema sujete, nema, kažem, to je jedan taj, to je po meni isto, to je ono, zajednički moramo da rešavamo sudbinu države. Nisam ja srećan što postoje takvi ljudi u tom smislu koji imaju takve ideje, ali oni su deo moje države, deo mog naroda. I oni imaju pravo da iskažu svoj stav i da se bore za svoj stav. Naravno, ako rade kao i ja u okviru zakona. I pa ko je bolji i kome narod više veruje, takva je demokratija kao sistem, taj će i da vlade zemljom i sve ostalo. A s druge strane, ima neki ljudi iz DSS, ne svi, da skinem, to ono, podignuta glava, razumeš, ono, kao da imamo ideološki, ja i oni imamo... Znači bi trebali političari da se bore za medije, da jure... A ne samo kod mene, nego uopšte su, oni su jedan deo, jako pristojan, fin i sve ostalo. Ali govorim, sad taj, da ih ne spomin, poslanik je, on baš ga briga, razumeš, ili iz SSP-a, neki ili s... ima, ajde, deo opozicije stvarno se ponaša kao da nije opozicija. A deo su ljudi, vidiš, da iskreno hoće i sve ostalo. Nego su im vezane ruke dosta. I ne mogu u tome. Ali opet se ja, kako će ti ih prepoznati? Oni u skupštini koji kritikuju Vučića, znajte da nisu deo njegove priče. A Vučić namjerno nekad pušta tu priču. Da je, kad ne može da kupi nekog, on pusti priču da ga je kupio. I da on u stvari radi za njega. Za njega. Jer ne može drugačije da ga diskredituje. Sve u svemu, ta opozicija mora da, u tom smislu ovo što sam ja, nauči da bez obzira na ideološke razluke,
kad je u pitanju rušenje Vučića, nađe zajednički jezik na koji način će ga rušiti. Pa svako na svoje, ne govorimo o jednoj listi, ja ne verujem u toj jednoj listi. Govorimo o više lista, ali kao u Crnoj Gori, ali da imaju neki zajednički, na primjer, imenitelj, u smislu neće nikad dati Vučiću podršku ako trebaju te glasove. Nikad neće u predizbornoj kampanji jedne druge da napadaju. Mogu o idejama, ali neće lično da napadaju tokom predizborne kampanje. I svi će biti okrenuti protiv režima. Jasno. Tokom svoje kampanje. Naprimjer, mogu takve stvari da urade. To, kažem ti, drugo, kad si mi pitao način kako može isto opozicija, ja ne vidim opoziciji zašto se boji naroda. Naprimjer, to mi je isto. S druge strane, to je jedna od stvari koje je pustio Vučić tu priču jako uspešno i ono, kad su neki protesti, vidim socijalni buntevi, sve, samo nemoj stranke. Pa ko će ti pomoći ako nisi? No, to je atmosfera generalno u narodu, na društvenim medijima, antistranačka. Ne, ali šta je drugo? A idu da pregovaraju sa Vučićem. Pa on je stranka. Ne, ti trebaš da pozoveš sve stranke, a onda da ih prozveš one koji nisu došli. Zašto niste došli? A onda i s njim u dogovoru da ti pomogne i u kom smislu treba, onda ljudi trebaju da znaju kako da iskoriste stranku. Pozoveš sve stranke, vidiš i one koji su te podržale, onda s njima napraviš priču. Izvini, ali to je jako bitno priču. Ko je, u kom smislu? Ok, budeš na protestu, tu si, nek se vidi i sve ostalo, ali onda moje zahteve, bori se u skupštini za njih. E tako se radi pritisak i ovo sve ostalo. Toga se najviše boji Vučić. Ko je istina u vezi SPS-a? Kako definisati SPS? Da li su oni... Udbaško, da ne kažem šta. Znači, to je jedna... oni zajedno, to je deo sistema, deo okupatorskog sistema, svakome će se prodati. Govorimo o funkcionerima, nikakve nema razlike između SNS-a i SPS-a. Ta priča da Dačić će izdati Vučića, izdaće Vučića samo pod uslovom da on ga zameni i da sprovodi za strance ono što je radio Vučić, znači deo udbaškog nekadašnjih sistema, vidiš Vučić, Dačić i svog sina hoće kao naslednika da stavi, to je firma, jedna porodična firma Ivice Dačića, pretvorena, nikakvu ideologiju SPS-sku nemaju. Evo ja sam, onu socijalističku ideologiju, ja sam, kad su imali konferenciju za štampu u Skupštini, pitao ih, pošto su podržali budžet i hvalili budžet, zašto su kao levičarska stranka se borili i zborili u Skupštini, zašto su, koja je njihova bila agenda, zašto, pošto eto, brane interese najsiromašnijih. U početku nisu znali da mi kažu, a da su onda na kraju rekli, eto, njihova ideja i oni su izgurali da samohrane majke nešto dobijaju od države i sve ostalo. Ali to nije agenda SPS-a, to je liberala. To liberali rade. Ono, ženska prava i sve ostalo. SPS-u je uvek, ti znaš, kolektivna prava, radnička prava, sindikalna prava. To bi trebao SPS, socijalistička stranka. To je razlike između liberala i socijalista. Jedni i drugi imaju levu priču po pitanju crkve, Boga i sve ostalo. Ali socijalisti se bore i socijaldemokrate za kolektivna prava i uzgred za lična prava, a liberale pre svega za lična prava, a možda uzgred za kolektivna prava. Drugim rečima, uništili su levu ideju i zato su možda još opasniji od SNS-e, jer je Srbiji potrebna ta leva, ali ona pozitivna, sindikalna, socijalna, kolektivna ideja u odbrani najsiromašnijih, najbespravenijih, najdiskriminisanijih, kad je u pitanju ekonomije i ekonomska povlastice, ekonomska prava, takvu mi stranku nemamo, pravu levičarsku stranku koja će se brinuti o interesima najbednijih i najsiromašnijih, i zato je kriv SPS. I ja se nadam da ću SPS te funkcionere zajedno sa SNS-om videti jedanput na sudu, pa neka vidimo ko je kako napravio pare i da li je istina, ja ne znam, ali znam da je 90. godina se pričalo da je, na primjer, Ivica Dačić namlatio pare tako što je bio na to letu
na tole papir jedno vreme ekskluzivni uvoznik. Ja govorim ovo ajde na nivou trača, ali ne bi bilo loše da to se ispita kako je došlo do para Ivica Dačić. Tako da oni su sve, osim socijalisti, nisu ni rusofili, jako igraju na rusofilsku politiku. Da, o, to je između ostalog, zašto sam pitao, ali često njih povezuju da su oni nekakvi rusofili. Ma kakvi poglede, poslednje izjave Dačića i sve ostalo. A i sam je Dačić rekao, ako budemo previše pritisnuti, uvešćemo sankcije Rusiji. Oni brane samo svoje privilegije i narodske rečeno dupe. Ajde, izvini, ali to je ono zašto sam besan. Ne, ljut na njih, to je niko njih najbitnije, samo ništa drugo nije bitno i spremni su na sve, bili bi sa fašistima u vlasti, ono, mislim, toliko njihovim nekim idealima ili nekim njihovim etičkim normama i sve ostalo. Znači, dno dna. Izdaće Kosovo ovako. Kao Vučić, znači ista politika. Isto, još gore. Vučić, na Vučića znaš, ovi ti se prodaju sve ostalo. Ko se kladio na Dačića, taj se... E, ali ima jedna stvar što postoji stvarno, ja, i to zna Vučić. Između Dačića. Ja mislim da Dačić, kad bi ga pitali šta se najviše kaje, a on ne sme to da prizna, naravno, ali to je definitivno po postupcima se vidi i kad se pogleda ono, za to je što je dao podršku Vučića, nije demokratima 2012. Zašto? On je mislio, on će da iskoristi Vučića i onda da ga kao tako baci na smetlište istorije ili SNS ili da mu budu privezak većito. Dačić je očekivao da će on biti taj koji će se pitati i voditi politiku. Samo to govori i tome da ona ima kapacitet da bude neko ko je vođa ili da bude neko ko bi vodio državu. E, umjesto to da bude, on sad mora da zavisi od toga koliko će mu Vučić dati vlast. I sad je mogo čak Vučić da napravi vlast bez njega, ali ajde, sad je uspeo sa ovom rusofilskom politikom da osvoji malo više mandatu. Prošli put nije uopšte trebao Vučiću. On da je tada prigrlio demokrate, on bi možda i dan danas bio premijer ili predsjednik države, ali bez njega se ništa ne bi moglo i sve ostalo. On sad zna da zavisi od milosti Vučića. I pazi što ti kaže, Vučić će na sledećim izborima ići da svede Dačića na 20 poslanika vrglave, odnosno da opet pokuša svim silama da ima bez Dačića 130-135 najmanje poslanika, jer njemu treba duboko ucenjeni Dačić. Jel, i jedna od stvari, ako neko ima nešto Vučić loše iz Srbije, a da nije stranac, ja mislim da ima Dačić. I tu je ta simbioza. I kako znači, on... Vučić ne sme dira Dačić. A to je kao i ovaj njega, zato što jedan od drugome imaju. Jedan drugoga drže u šace. Zato što je ovaj deo starog sistema udbaškog i ima sigurno. Živimo o njegovom pratu, o njegovom ocu. Može nema, on samo Vučić, ali ima nešto. Vidi se to, da Vučić uvek kad može gazi Dačić, ali ne do kraja. I Dačić mu vraća. Pogledajte njegove izjave. To. Tačno se vidi da mu stavlja do znanje da i on ima svoje nečije koferče da drži u ruci. Kao što ovaj drži koferče Dačića u ruci Vučić, tako da i ovaj drži. To je, ali to je to deo sistema. Ljudi zaboravljaju jednu zanimljivu stvar, a Vučićev otac je radio u Narodnoj banci. Ja sam sticao okolnosti 90-ih poznavao neki ljudi koji su u Narodnoj banci Srbije. Oni su mi pričali koliko je to bio rigorozan sistem da bi se za vreme komunizma ušlo gore nego u Ministarstvo spoljnih poslova ili u DB-u. I imalo je smisla, jer to je štampanje novca i sve ostalo. To su, ja ljude, te koji se znao, obojice su bili deca ratnih heroja. I zanimljivo je kako je Vučićev otac bio tamo. Radio je funkciju posle Andreja Vučića, što govori o tome da je njegov otac bio u dubokoj, tada je radio za tadašnju duboku državu, odnosno da je deo udbaškog sistema i on. Znači, Vučić nije tek tako samo onikao, Vučić ima duboke korene u... A pazi, majke mu je radila u RTS-u, nije mogu u RTS-u tada neko da radi, a da nije prošao bezbedonosnu proveru. Govorimo o 80-im, ne samo 90-im godinama.
ona je isto morala da prođe, ne kažem, ali njegov otac je deo udbaškog sistema definitivno bio. U kom smislu, ne znam koliko je bio. Tako to je misterija porodice Vučić, koliko su korijeni. A nije to u korijeni. A on priča, ono zanimljivo, zašto pitaju neki, zašto ga nekad ovi moji na portalu potkačuju da je ustaša iz Čipulja. Samog sebe, zato što je ubacio, samog sebe doveo u tu situaciju. Naime, prvo je dao izjavu da u njegovom da njegovom kraju nisu bili četnici, to je za jutarnji dao, nego su bili samo partizani i ustaše, a posle je dao izjavu da njegovi nikad nisu bili u partizanima. Pa gde su bili? I znaš, za druge, za neke srpske novine, ne sećam se. Znam da smo citirali u tom članku. Može, ovo je bio večernji, da li jutarnji ili večernji, ovo da... Mislim, jutarnji, jer sam čitao tada jednu veliku reportažu bilo baš. Mnogi recimo za Vučića tvrde da su njega zavrbovale strane obaveštajne službe još rano 90-ih, gde je on bio podmetnut tu u Srpsku radikalnu stranku. Pazi, on da je deo, ako mu je otac ovo, on znači u Londonu, ko zna i to 92. Englezi vole da rade, znam po mom prijatelju jednom koji je sam na filozofskom fakultetu istoriju studirao, on mi je pričao, to je on doživao baš u Britaniji, on je sticajem okolnosti imao neku babu engleskinju, ne, škotkinju, i on je baš bio u Edinburgu i onda mi je on pričao, bio je zaprepašćen da su ga startovali da radi za njih. Rekao da je velika verovatnoća skoro 98 da je Vučića tada MI6 zavrbovao. Ne znam, eto u Edinburgu, to je priča iz Edinburga. 90. godine čovjek je pričao tada, znam, sećam se, ja student sam bio, ko se vratio pričao, bilo mu je zanimljiva priča, kaže šta je doživio, da je, eto, njemu je bilo zanimljivo zašto kao njega, kao mlađeg čovjeka, kao studenta najobičnijeg, ima neko potrebe da... Što nam dolazi na sledeću temu koja je jako bitna, to su strani agenti u Srbiji, skoro... je jedna osoba koja je poznata po pro NATO delovanju krenula da izbacuje nekakve spiskove. A kažemo, Čedomir Stojković, ali prvo sam ga ja stavio, znaš za to, ja sam. A da, ja sa ovim mojim novinarom i prijateljem gradom imamo jedan put nedeljno tema, nedelje se zove emisije, utorkom temu. I sad, jedan put je moj prijatelj bio nešto bolestan i ja sam samo radio. I onda stalno sam imao to. Ajde, ja sam imao spisak da strani agenti koji su ovdje, pošto oni su strani agenti. I ja sam za, eto, američki zakon, da ne kažu da sam samo rusko. Ja sam za to, a i Rusi su uveli taj zakon. Ja sam za to da se američki zakon o stranim agentima uvede u Srbiji, sjajanje. Znači, ako dobiješ pare iz inostranstva, finansirati iz inostranstva, ma možeš ti da zastupaš ideje, neke sve ostalo, ali budi lepo ti piše strani agent od utice, razumeš, ne možeš da budiš, to mi je ono kao novo, nevladina organizacija dobija pare od norveške vlade, od USAID. I onda sam ja napravio spisak organizacija, pet najvećih organizacija koji su po stranim, kao strani agenti ovde, strane agentura, odnosno koje bi po američkom tom zakonu da je ovde, bili im možda čak i zabranjeni radi, ali bi u najboljem smislu bili na spisku stranih agenata. Vođeni bi strani agenti od utice. I ja sam na prvom mestu naravno stavio USAID, Anu Brnabić. Malo ljudi zna da USAID, to je američka državna agencija, radila je za nju posredno Ana Brnabić. Ja sam u toj emisiji objasnio da ne bi sad davio ljude detaljima svim, ali jedna je stvar, toko činjenica postoji. U Americi kad radite za državnu agenciju, čak i kad niste njihov državljanin, radite bilo kakav posao, od čistača na ulici do prevodioca ili ne znam šta, radite za neku američku državnu agenciju, vi potpisujete, pošto Amerikanci ne priznaju dvojno državljanstvo, oni su ravnodušni. Naprimjer, ti Tešo možeš u Americi imati srpsko-američko državljanstvo, ti kad uzimeš američko državljanstvo, potpisuješ da prihvateš samo zakone i sudstvo američko. Ti možeš srpski pasoš da koristiš, ali ne možeš da se pozoveš na njihovim sudovima na svoje srpsko državljanstvo. E, slično ima i ovi, ako si
radiš za američku državnu agenciju, ti potpisuješ dokument koji morala Ana Brnabić da potpiše, da u slučaju ako je u sukob u nečemu američki zakon i srpski zakon, da daješ prednost američkom zakonu, odnosno ako mora neki slučaj da se vodi pred nekim sudom, ti odluke američkog suda stavljaš, prihvataš kao primarne, a onda odluke drugog suda. Drugim rečima, ona je prihvatila da bude strani agent Amerike. To je to. Ona prihvata da odluke američke vlade budu primarne u odnosu u odluke srpske vlade. A ona je još na čelo vlade. Tu sam organizaciju stavio na prvo mesto kao najopasnije, a na peto mesto sam stavio taj oktobar kao pet. Po, nisu opasni, ali meni su bili zanimljivi. Ja sam rekao, svakim časa oni su najiskreni. One makar kažu da su otprilike ono što su bili Ljotićevci, to nisu ni Neričevci, nego ko Ljotićevci u Drugom svjetskom ratu, u tom smislu, ne mislim da su fašisti, nego u smislu saradnje sa okupatorom, u tom smislu da neko pomisli. Oni jasno kažu da sarađuju sa okupatorom, da Srbiju vide kao okupator, zemlju koju treba da okupira NATO i Zapad, oni bi... Oni to ne kriju i on, ja skidam kapu, ali s takvim čovekom ne bi mogao ni u emisiji debatni. Prvo što je nekulturan, ono što sam vidio što, kako se ponaša. Jesi jako se ružno ponaša da, po emisijama, da. Nema kulturu. A on je njihov šešelj, ja mislim da su oni namerno njega izbacili, su provalili da je potrebno, jer takav nam je mentalitet, da šešeljev mentalitet je potreban da uđeš u masi. To je ta priča. Oni možda neće na njega posle da igraju, ali će neko drugo. Ali oni hoće među prost sve da uđu. I treba im baš tako. On se namerno ponaša tako. Neko je rekao da se ponaša. On je projekat. I onda sam ga ja stavio na peto mesto Čedomira Stojković. Tako, tako se zove, da. Da, čovek mnogo me tuži zbog toga i sve. I onda, a mnoge su me pre toga zvali, nije te stavio na listi. Ja baš ovima mojima na sajtu sam rekao, ček, kad ga ja sad stavim. Da, vidit ćeš na listu. Ne, da vidim koliko će mi dana treba, koliko će mu dana trebati da stavim. A bio sam se zezo, razočaran sam, nije me stavio među prvih 10. Kad je još stavljao prvih 10, izbacio, a onda među prvih 20. Evo, kažem, ovaj čovjek svano me vređa, evo te, morat ću da mu, ja sad sam opsovo, izvinite. Da. Ovaj čovjek me svano vređa, morat ću da mu pošaljem neko pismo, ili da ga izazovem na dvoboj, uradio je veliku uvredu, nije mi ubacio među ruskim agentima. A pazi, ja to stalno govorim, za razliku od njih, koji moraju da kriju to i da se, da minimiziraju saradnju sa Zapadom, mi smo ponosni kad sarađujemo sa Rusijom. Zašto? Mi se šta više žalimo što nema dovoljno saradnje sa Rusijom. Ne, ali mi smo i ponosni, izlazimo s tim. Evo, svako, kada pitaš bilo koji patriotski, ne znam, mediji, svako će reći, pa daj da Rusi pošalju neke pare institucije, to nešto, da malo imamo zvaničniju saradnju. A svi u tom hoće. Smislu, ali zašto? Zato, nema toga dovoljno. Ali zašto je to? Ti kad zagrebeš srpsku zemlju, ti ćeš naći kosti ruskih vojnika koji su davali živote za srpsku državu i za slobodu srpskog naroda. I naći ćeš kosti srpski, Srba i državljena Srbije koji su stradali od tih zapadnih bombi i granata. Od ne samo Prvog svjetskog rata, nego i od prethodnog i za vreme Austrijske monarhije i tako dalje, pa do današnjih dana. E to je to. Jer Zapad je nas, jer to ljudi ne shvataju. Ja baš me brigaš kako je politički sistem Rusije. Rusija je za sebe država i neka ima kakav hoće. Ali njena spoljna politika je takva da je uvek podržala samostalnost Srbije i borila se za samostalnost Srbije. Onog trenutka kada je Rusija nestala i postoje Sovjetski savez, nestala i Srbija, postala Jugoslavija. Onog trenutka kada je Rusija, Sovjetski savez postao Rusija, vratila se i Srbija malo kasnije, ali više nije Jugoslavija nego Srbija. Drugim rečima, bez ruske države, srpski narod će da postoji, pokazuje se, i postojeći Srbi, ali nema srpske države. Garant postojanja srpske države je Rusija. E, to je, zbog toga u političkom smislu sam pre svega rusofil i okrenut Rusiji. Osim toga što mi se sviđaju i kao ljudi, mentalitet, njihova umetnost i sve ostalo. To je, ali to je druga priča, ali u političkom smislu je okrenutost ka Rusiji, to nema veze sa njenim političkim sistemom.
to ima veze sa našom diplomatijom i sa odbranom naše države. A okrenutost ka zapadu u smislu da se sa zapada sarađuje na način vojna neka ili savez ili politički savez, znači uvek okupacije, nikad slobodu i sve ostalo. Ja sa zapada bih preuzeo neke institucije nego iz Rusije. Ali to ne znači da bih hteo da budem kolonija zapada. Gospodine Zlatanoviću, hvala vam puno što ste bili osti u vašem mislu. Hvala ti Tešo što si me pozvao i nadam se da će svakim danom i svako, posle svake emisije tvoj podcast da raste i nadam se da ćeš imati debatne emisije, volio bi i debat. Hoću definitivno i da malo čujemo istomišljenike, ne naravno kao pomenuto gospodina nepristojne, nego da bude kulturna normalna debata. Što se mene tiče, može svako da dođe sve pod uslovom da je pristojan da, čovjek i sve. Naravno. Znaš, nemam nikakav problem, jedino je to uslov da bude pristojan. Mislim, ne mogu. Da, pa naravno, to i treba tako. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Teša podcasta. Pretplatite se na podcast ako niste i do idućeg viđenja.